Ćao, Mališa. Hej, znate šta? On me razume. Stvarno me razume. Da li si sigurna? Ovaj ne reaguje na ono što ja govorim. Sigurno su mu loše baterije. Možda treba da se dopuni ili tako nešto. Šta je ovo? Pronašao sam jednog. Minikon mi je bio ispred nosa sve vreme. Savršen je. I to je moj stari Minikon. Voća. Tako je dobro što te ponovo vidim. Koliko sam stvari sačuvao za tebe. Transformers. Frede, uspeli smo! Izašli smo iz ove odvratne pećine! Bili? Pogledaj, šta je to? Ma nije to ništa, to je samo džinovski otisak! Šta se dešava? Ej, izgleda da mu se vratila energija. On je skateboard! Pogledajte ovo! Wow! Ovi mali roboti su totalno super! Da, nekako mi se čini da će nam baš dobro doći. Hej, hajde da ih malo provozamo. Kako objašnjavaš ovo? Ne mogu, gospodine. Nisi uspio da lociraš ovog Minikona koji je bio ovde sve vreme i nemaš nikakav izgovor za to. Gospodine, u pitanju je moja memorija. U poslednje vreme je malo preopteretno. Umukni! Ti bezvredno đubre. Imaš sreće. Trebao sam da te istopim. I da znaš da hoću. Ali sada si mi potreban. Da li znaš zašto? Minikoni! Obećavam da vas više neću izneveriti. O ne. Nećeš. Šta je tako smešno, Starscream? Žao mi je, gospodine. Posmatraj moć ovog Minikona. Ovo će te inspirisati da više radiš. Hajde. Da li sada razumeš? Megatrone? Gospodine, šta se desilo ovde? Razbijaču, šta imaš da prijaviš? Da, gospodine, izgleda da su se još dva Minikona probudila na zemlji. Pronašao sam njihovu lokaciju. Još dva. Ciklone, ti ćeš voditi naš tim. Gospodine! Šta? Šta je to? Gospodine, šta ste to uradili? Modifikovao sam vaš dizajn kada se pretvorite u vozila, a kada uzmemo preostale Minikone, bit ćete još moćniji. Ni traga od Decepticona. Bolje da još jednom skeniram za svaki slučaj.